Međunarodni akademski centar mi je pre svega pomogao u pripremi aplikacije. Dakle, čitav proces apliciranja na američke univerzitete je jako drugačiji nego ovde. Znači, u Srbiji se uglavnom rade samo testovi za pristup univerzitetu, dok je u Americi potrebno napisati više eseja, položiti više testova. Dakle, ako zanemarimo samo činjenicu da sam sve testove radila ovde i da mi je to omogućeno i olakšano u velikoj meri, u velikoj meri su mi pomogli oko pripreme eseja, da pripreme aplikacije za finansijsku pomoć i u svakom slučaju bili su dostupni u čitavom procesu, tako da sve što mi nije bilo jasno, imala sam kome da se obratim. Odlučila sam da nastavim svoje osnovne studije u Americi zbog raznih mogućnosti koje se tamo pružaju, a koje meni nisu dostupne ovde u Srbiji. Pre svega, dostupnost profesora. Znači, vrlo poznato da najčešće na fakultetima ovde časovi su preobimni, studenti nemaju taj dodir sa profesorima, dok je tamo jako drugačije. Moj koleđ koji se zove Mount Holyoke i nalazi se u Massachusettsu blizu Bostona, ima samo 2.500 studenata i fokus je isključivo na osnovnim studijama. Tako da mi je pružena mogućnost da napredujem u svakom pogledu, da imam veći kontakt sa profesorima, da radim istraživačke radove, a između ostalog i da budem u kontaktu sa studentima širom sveta, jer na mom koleđu postoji 16% međunarodnih studenata iz preko 70 zemalja sveta. Nadam se da će biti jako zanimljivo, ali ne samo onaj akademski deo, nego uopšte i čitav život u Americi i na kampusu, da ću imati priliku da učestvujem u mnogim aktivnostima u kojima nisam imala priliku da učestvujem u Srbiji, da ću možda čak i promeniti svoje mišljenje šta želim da studiram, jer postoji ta opcija da godinu dana uzimam razne časove pa da na kraju odlučim šta je oblast koja me najviše interesuje. Tako da u svakom slučaju otvorena sam za nova iskustva i to je najlepše što američki koleđ može da pruži, je ta šansa za upoznavanje novih stvari i neko proširenje horizonta.